Litar vode sipaću u šerpu. Šerpu stavljam na šporet. Uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. Kada je voda proključala, dodat ću kašičicu soli. I sipat ću 300 grama kukuruznog brašna postepeno, ovako u mlazu i mešajući sa varjačom. Sve vreme mešamo da razbijemo grudvice i kuvamo do željene gustine. I napominjem, sve vreme mešajte kačamak. Ovo je željena gustina, evo kako treba da izgleda i ovako kada povučete varjaču po dnu šerpe da ostaje trag. I sada sklanjamo sa vatre. I ovako pripremljen kačamak sipaću u činiju. Uz ovako pripremljen kačamak možete dodati sastojke po svom ukusu, možete dodati sir ili kiselo mleko, ovako lepo poslužiti, ili uzeti mleko i šećer, napraviti jednu slatku verziju kačamaka. Izuzetno je zdravo, zasitit će vas i pročistit će vam creva. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!